ste otvorili jednu temu koja, da kažemo, možda nekoj široj javnosti nije uvek vezana za automobile. Mi smo na prošloj konferenciji na kojoj je sa istim ministarstvom bila priča o energetskim temama, govorili o nekoj tranziciji automobilske industrije ka ekološkim pogonima, sa nultom emisijom, sa zagađenjem i tome slično. Ali smo se i tu sveli na činjenicu da države investiraju u, da kažemo, razvoj tih tehnologija i daju subvencije. E sad, postoji još jedan aspekt koji se direktno dotiče ovog resornog ministarstva, tiče se automobilske industrije, što u celom svetu automobilska industrija ima vrlo važnu obavezu, posebno onim razvijenim tržištima, da obezbedi reciklažu što rezervnih delova, što određenih delova automobila i da se to isto tako tretira ne samo ekološki, nego i ekonomski, kao jedan vrlo važan izdatak. Tržište automobila u Srbiji je u, ne znam kako bi ja to opisao, kriptodepresiji, znači i nalazi se u stanju da zaista, evo mi dve, tri godine slušamo, da kažemo, te žalopojke i to je zaista onako tužno, ali mislim da bi bilo jako bitno, bez obzira na sve te probleme koji su objektivne prirode, videti kako regulativa, kad je reč o reciklaži, stoji iz ugla same automobilske industrije, uvoznika automobila, kako se ta regulativa kreće i šta bi po njihovom mišljenju bilo valjano uraditi da se život automobilske industrije u ovoj zemlji i sa ove strane uskladi sa onim što se dešava na razvijenim tržištima. Zato je naša sledeća prezentacija izvršnog direktora kompanije Verano Motors, Milana Vukasovića. Izvolite. Hvala Željko, dobar dan svima, htio bih sve da vas pozdravim. Evo, često imamo priliku na ovim konferencijama ili kada je reč o ekologiji ili konkretno sada kada je u pitanju reciklaža da dam i, rekao bih, neko mišljenje iz auto branše. Možda nemamo prilikom toliko vezano samo za brend koji zastupam, nego možda generalno vezano za autoindustriju, obzirom da, kao što znate, mi u osnovi jesmo možda zemlja koja je u ovoj situaciji u kojoj se nalazi i takođe i autotržište, kao što je Željko rekao, u, da kažem, kriptodepresiji, ali činjenica je da ipak zastupamo brendove koji i te kako vode računa o tome kako dalje, šta će biti sutra, šta sa autootpadom. Dakle, bez obzira što je jako teško, moramo da razmišljamo upravo napred. Kao što znate, autoindustrija je zapravo svakako jedan od najvećih zagađivača životne okoline. Naravno da je ova tema jako povezana sa samom ekologijom. Razumeo sam da ćemo danas svakako više pričati o tom ekonomskom aspektu. I ja mogu da kažem da Peugeot automobili, naš principal, dakle proizvođač, konkretno Peugeot automobila, zaista je jedan od vodećih, rekao bih, i pionira u oblasti zaštite životne okoline i reciklaže postojećih vozila. Vi znate da sve, maltene do nedavno, autoindustrija nije preterano vodila računa o tome kako zapravo obezbediti trajnu zaštitu životne okoline, kako zapravo iskoristiti te stare automobile, te stare motore, gume, akumulatore, sve već što su sastavni delovi automobila. I to je na svakako bilo jedan od velikih problema. I sad jednostavno dolazim u situaciju da kažem da neki brendovi kao što je, evo recimo konkretno Peugeot ili PSA grupa koja zastupa, kao što znate, i Peugeot Citroën, jako dugo vodi računa o tome i ogromni su troškovi ulaganja te autoindustrije da bismo došli u situaciju da imamo automobile kao što imamo. Jer znate, mnogi danas razmišljaju samo o tome zašto su neki automobili skuplji od nekih drugih, o čemu se tu radi. Ja kao direktor te kompanije mogu da vam kažem da često mi se postavljaju pitanja, pa jeste se vi uklopili u ove uslove, zašto automobili nisu jeftiniji? A da li mogu biti značajno jeftiniji automobili nekog brenda koji jako vodi računa o svojim troškovima razvoja, o tome da sutra ti automobili mogu da se recikliraju, da mogu da budu prijateljski opredeljeni prema životnoj okolini? Upravo zato moram da kažem da je PSA grupa i Peugeot
zauzela jedan stav koji praktično je proklamovan i samo Evropskom unijom, a to je da se ogroman, dakle, deo ukupnog kapaciteta, odnosno težine automobila, mora reciklirati i da od sada autoindustrija i automobilski proizvođači moraju da vode računa o životnom veku automobila u celosti. Dakle, ne samo u momentu kupovine od strane konkretnog kupca, već u celosti. Znači, kupili ste auto i proizvođač mora jednostavno da vodi računa šta će biti do kraja životnog veka tog automobila. Mislim, to nije samo deskriptivno, nego upravo se radi o tome da mi danas imamo automobile koji definitivno mogu, kada pričam pogotovo o ovoj grupi evropskih automobila, da se recikliraju maltene do 90%. Što je, priznaćete, jedan ogroman procenat. I prosto radi se o tome da se jako vodi računa o tome kakvi su delovi, kakve su komponente koje se koriste kod tih automobila. U tom smislu, opet se vraćam na ekonomiju, ne mogu da ne kažem, da na neki način, rekao bih, žalim što možda nema dovoljno sluha ili prepoznavanja ovog problema konkretno u našoj zemlji. Vi znate da smo mi donedavno imali situaciju da je praktično samo jedan brend imao priliku da za svoja vozila, kada se radi sistem zamene staro za novo, dobije određenu, da kažem, subvenciju od strane države za reciklažu tih automobila, dok recimo svi ostali brendovi, uključujući i ovaj o kome ja govorim, nisu imali tu priliku. E sad da vidimo gde smo mi u toj situaciji. Vi imate jedan brend koji nije u svakom slučaju toliko ulagao u ekologiju i reciklažu i koji, gde država praktično štiti taj brend i daje određenu sumu novca da se postakne zamena staro za novo i reciklaža. S druge strane imate brendove koji ulažu ogromnu sumu novca u ekologiju, u reciklažu, u komponente automobila i kod njih nema te situacije da ukoliko se vrši zamena starog za novog, može se dobiti ta subvencija. I onda pogledajte koliko je to, na neki način da kažem, diskriminacija koja je dobar deo brendova i u ovako teškoj situaciji dovela u još težu situaciju. Čak šta više. Mi sad imamo situaciju da prilikom uvoza novih automobila već uveliko se priča o taksi koja treba se plati prilikom uvoza po toni težine, dakle po težini automobila, i to na neki način je obavezno za sve uvoznike. Pitanje primjene te takse je pitanje dana. U svakom slučaju radi se o tome da će morati prilikom uvoza se platiti taksa. I po meni to možda i nije problem. Svako treba da vodi računa o, na kraju, reciklaže automobila i svaki brend na kraju treba da plati da se taj automobil skrepuje, da se reciklira. I na neki način bi to imalo logiku. Ali ako dovedem to u korelaciju sa ovom pričom koju sam pomenuo vezano za dosadašnju praksu, onda prosto mislim da je zaista na državi, državnim institucijama, da se pomogne svim brendovima da budu potpuno iste pozicije. Znači da se niko, bez obzira da je to domaći ili usmenočeno domaći brend ili bilo koji drugi, ne favorizuje. Mi smo za tu priču da budemo svi potpuno jednako tretirani i da onda u toj tržišnoj utakmici jednostavno pokažemo ko šta može, kako i koliko. Što se tiče, još jedan put se vratio na sam Peugeot, evo videli ste nekoliko slajdova, da smo mi imali nekoliko modela koji pogotovo u poslednje vreme praktično se u celosti recikliraju. Ovo je jedan od modela koji sada vidite, koji je na neki način i, rekao bih, jedan od poslednjih modela koji se pojavljaju u našoj gami, koji je skoro izašao, model 208. On je dobio mnoge nagrade, nedavno i nagradu strane Privredne komore Srbije kao najekološki automobil. Ovdje ima izuzetna jedna korelacija između ekologije i recikliranja, u smislu što je to automobil koji je u celom svom projektovanju pravljen tako da bude potpuno s jedne strane ekološki, u smislu minimalne emisije izduvnih gasova i za zagađenje životne okoline, s druge strane se bukvalno ceo auto može reciklirati
i da malte ne taj stepen reciklaže prelazi, rekao bih, državnu, odnosno regulativu Europske unije koja kaže da od 2015. godine svi automobili mora se recikliraju preko 80%. Dakle, imamo situaciju da se vidi konkretno na primjeru jednog brenda kako zapravo se ta preporuka ili regulativa Europske unije ove poštuje do kraja. U tom smislu, ne bih htio previše možda dalje da vam zauzimam pažnju, ovaj brend će dalje svakako koristiti, rekao bih, preporuke i europskih regulativa. Mislim da je ovo jedan dobar šlagvort i jedna dobra priča da iste te preporuke možda iskoristimo i u našim uslovima, da jednostavno i ova autoindustrija koja je zaista sada u teškoj situaciji, da joj se da prilika da bude zaista na neki način stimulisan onaj koji ulaže u troškove razvoja, da budu stimulisani oni proizvođači koji zaista jako vode računa o tome da se njihove automobili mogu u potpunosti reciklirati, a na kraju krajeva to će dovesti posredno i do veće zaposlenosti kod nas, dovesti do toga da imamo čistije životno okruženje i na neki način da taj autootpad koji definitivno, kao što znate, predstavlja veliki problem i za našu državu i za zemlju regionu, da se taj autootpad na najbolji mogući način zapravo eliminiše. Eto, to bi bilo kratko, svakako bit će vjerojatno još pitanja. Zahvaljujem.